Iz Zagreba nam dolazi Renata Dojčinović, koja ima 30 godina, prvi put je u Zvezdama Granda. Pazi kome zavidiš, prva pesma Lepa Brena je u pitanju. Ovde je Renatin momak, pored mene, dobrodošli. Hvala. Stajala sam tamo, srećna i sama, slobodna, nikome kriva ni dužna. A ona se ljubila sa tobom i ne znam zašto činila se tužna. I čega sam bila tako željna, ni sada ne vidim. Pa poček na tebi da joj zavidim. Znala samo tebi, znala sve, pala ti na grudi ledene. Tamo samo kamen kuca, tu gde ljubiš koža puca. Samo jednom sam zablistala, nije ljubav sve što vidiš, zato pazi kome zavidiš. Oko moje znali smo dobro šta radimo, da u zalu tražimo ono što već imamo. I da ću sutra opet biti sama, i da jutro menja sve. Sve sam to znala, al srce kuca i kada slomljeno je. Znala sam o tebi, znala sve, pala ti na grudi ledene. Tamo samo kamen kuca, tu gde ljubiš koža puca. Samo jednom sam zablistala, nije ljubav sve što vidiš, zato pazi kome zavidiš. Đorđe David, prvi glas za nju. Eto, prvi glas u igrije, lopticaju. Jer Renata više preferira etno, folk ili pop, rock? Gde se bolje nalazi? O, bolje etno, folk. Bolje folk. Folk, da. Ali ipak peva malo i pop. Joj, pa da, vidit ćete Jelenu Rozgu. Jelenu Rozgu, a? Možda je menja, a? Mijenja, da. Dani su bez broja. Magazin. Nisam nikom sve do danas rekla ovo, sad ću na glas. Hoćemo li? Sad ću vikat, nek se čuje, neka svijetom odjekuje. Ne znam da sam mrtva ili živa, otkad si mi skinuo krila, ne sjećam se da sam sretna bila. Dani su bez broja, imena i boja, otkad nisam tvoja ja, otkad nisam tvoja ja. Pjesma Galebova, mora preko mora. Da vidimo, ovdje imamo neke panike, a imamo dva, da. A vidim da Bosanac, Marija, Ana Bekuta, Ceca i Viki imaju panike, ne znam šta je sad. Jedan, dva, tri, su bez broja, imena i boja, otkad nisam tvoja ja, otkad nisam tvoja. Da, ovde su... Parili ste panik. Šta radiš, Saša? Pa kad si udarila? Pokvarili ste panik. Idi kod ovo za dioptrije. Kod zubara, kod zubara. To je fina tehnologija, to treba ovako. Kod si ovo za zubara? Ti to meni kažeš? Da. More jedi, krok. Da, pa lupili smo pre 30 sekundi, čovjek. Nisam video, da. Pre minut. Da. Znači, bilo je pet ovih malih panika, zato si osvojila glavni, ali mi vidimo tu i dva glasa podrške. Možda će oni to i obrazložiti, ali da mi devojci iz Zagreba, ali tako, iz Hrvatske, poželimo dobrodošlicu na našu grandovu scenu. Renata Dojčinović.
Renata, nekako ovde podeljena mišljenja, ja mislim da najbolje da ti oni tačno kažu. Pa, evo, reći će Bekuta, recimo. Renata, pa bilo je dosta, kako da ti to sad, nazalno, u jednoj rečenici, preglasno, nazalno, sa jednim onako neartikulisanim vokalom. Ali više u drugoj pesmi. Prva pesma nije čak ni loša bila, mislim. Prva i nije. Mogla je da bude nežnija i takva je pesma. Mislim, mogla je malo da se više mazi u toj pesmi. Ali ova druga je čist promašaj bio. I ona je zapravo doprinela ovom paniku. Da si nešto bolje i tebi primerenije odabrala, verovatno ne bi doživela ovo. Da, dobro, to je to. Ništa šta da radimo. Pozdrav iz Zagreba. Da. Da, to je to. Ništa, hvala ti što si učestvovala. Treći krug. Ja mislim da nije bilo za ispadanje, ali okej. Ja sam siguran da je bila za drugi krug. Pa ne pita nas Popović ništa. Ništa neće da pita. Mislim da nije bilo za ispadanje 1000%. Mislim da je sa njom moglo se radi. To je moje mišljenje. Pauzi nam je rekao da nikoga ne spašavamo. Tako je. What's the issue here? Da ne spašavamo dosta. Ali bi je neko uzeo da je to. Ja bi je uzeo na kec. Pa što nisi rekao? Nema šta da kažem. A nema šta se dogovara ko, pa kad je dosta da izbacaju. Pa sad su takva pravila da moraš da se poveriš kao pred popom. Tako evo, je. Da, kao da upravo u slučaju. Svinjam se, Pope. Da se ispovedeš, da se ispovedeš. Svinjam se, Pope. Pa moraš. Dobro. Prošao brzivao se. Ja sam da kažem, izvinjam se, Sanja, da... Hoćeš da dobiješ nauru, hoćeš. Par kandidata imamo mogućnosti da vratimo, pa ćemo da vidimo. Dobro, da li je Renata jedna od ti? Da. Vidjet ćemo to. Mislim da bi trebalo realno da uđe u you